Internet koristimo, malo je reći, često. Ali često koristimo bez razmišljanja, kada su u pitanju naši lični podaci. Na šta korisnici svetske mreže treba da obrate pažnju, razgovaram ovog jutra sa Aleksandrom Konstadinovićem, sistem administratorom registra nacionalnog internet domena Srbije, svi znamo šta je to .rs. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro. Evo, pre nego što pređemo na neke detalje, kako je sve moguće krasti podatke, da nam ukratko objasnite kako to sve funkcioniše. Kada neko, recimo, hoće da otvori domen i kada neko traži upravo taj domen. Pa evo ovako, ja ispred registra nacionalnog internet domena Srbije mogu da vam kažem kako mi registrujemo domene. Mi imamo ovlašćene registre preko kojih svaka osoba, fizičko ili pravno lice, može da registruje domen koji na kraju završava u bazi podataka koju mi čuvamo, gde su povezani nazivi domena i vlasnici, administrativni kontakti i njihovi lični podaci. Da, i recimo sad neko traži domen www, ime i prezime, .rs i kako to funkcioniše? Da li je moguće krasti neke podatke? Podatke uvijek moguće krasti. Ne postoji savršen sistem, ne postoji savršen način zaštite. Postoji jako puno edukativnih filmova na to kako internet funkcioniše, baš po tom pitanju kada ukucate www ime.rs, ali ukratko to funkcioniše ovako. Upit sa vašeg računara ide na takozvani root ili korenski server, koji dalje šalje podatak gde se nalazi .rs server, onda vaš računar pita .rs server, a gde je ime.rs, on dobija odgovor od nas i odlazi na taj website. Da, znači recimo, ajde da kažemo marko.rs, znači pita pravo gde, prvo gde je rs, pa onda gde je marko.rs. Tako je, i onda na kraju kao posljednji dobio odgovor gde je website marko.rs i website se učitao. To je sve reda nekoliko milisekundi. Da. E sada, prevare su učestale na internetu. Koliko su, koja je vaša funkcija, da li vi znate kada recimo neko želi da ukrade neke podatke sa... Pa evo ovako, prevare su generalno učestale u cilju sertifikacije nas kao organizacije da smo sposobni da čuvamo te podatke, oni koji se nalaze u našoj nadležnosti, zajedno sa Savetom evropskih nacionalnih registara. Organizujemo sada sastanak sa mnogim drugim evropskim registrima na temu sertifikacije ISO 27001. Sastanak će biti 14. i 15. februara i tu zajedno sa njima ulazimo u tu sertifikaciju da pokažemo da imamo procedure koje garantuju bezbednost tih podataka koji se nalaze kod nas. E sad, postoje različiti podaci u različitim bazama. Oni koji su kod nas su bezbedni i trudit ćemo se da budu i dalje bezbedni. Postoje lični podaci svakog korisnika i svako treba na neki pametan način da se stara da ih niko ne ukrade. Da, samo da približimo ISO 27001, to je zakon o zaštiti. Ne, to je standard. Standard, pardon. Koji propisuje određene procedure o zaštiti podataka, jako je bitan u upravljanju informatičkim resursima i zaštiti kako digitalnih podataka, ali tako i fizičkih podataka. Odnosi se ne samo na bezbednost računskih mreža, podataka na diskovima, nego i na fizički upad i tako dalje. Znači, potrebno je kompletnu bezbednost ostvariti. E sada, svakodnevno saznajemo o prevarama u medijima. Koje su to najranjivije oblasti kad je internet u pitanju? Gde mogu da se kradu podaci? Podaci se najčešće kradu iz velikih izvora podataka. To su obično prodavnice, ako nisu dovoljno zaštićene, onda se kradu brojevi kreditnih kartica, ili prosto postoje sajtovi koji su fingirane prodavnice.
gde ljudi ostavljaju podatke i mogu biti ukradeni. To je, zapravo je cilj ukrasti podatke o kreditnoj kartici i skinuti novac sa toga. To je najčešći cilj. To je cilj. I da li može da se isprati taj tok ako je neko, recimo, pomenuli ste mi malo pre da je se desilo, mislim, u Soniju ili negde. Soniju, tako da. Oni su izgubili jako veliki broj podataka, jako veliki broj brojeva kreditnih kartica. Dobro. Teško je to ispratiti. Prosto u nekoliko koraka, otvaranje više računa, prebacivanje s računa na račun, reči o milionima korisnika, tako da to prosto nije moguće ispratiti. To bi na kraju rešilo osiguranje. A kako je to u Srbiji u odnosu na ostali deo sveta? Da li se kod nas krade ili još uvek? Sigurno da. Međutim, s obzirom na to da je kod nas slabo razvijen elektronska trgovina nije toliko razvijena, onda samim tim mogućnost krađe je manja. Međutim, svi ljudi koji iz Srbije plaćaju preko interneta kreditnim karticama su jednako ugroženi kao i svi drugi. Jer njihovi podaci se nalaze na nekim sajtovima, u nekim bazama podataka. Pa šta raditi? Ne davati? Pa to je sada pitanje gde presići. Vodite računa da ako kupujete, to kupujete od renomiranih prodavnica, da bi ako se i njima desi krađa, oni to mogli da vam nadoknade iz osiguranja, ne kupovati na sumnjivim web sajtovima, ne ostavljati podatke na sumnjivim web sajtovima i sl. Ne postoji neki savršen savjet, uradite to ili ne uradite to, trudite se da budete pametni sa svojim podacima. Da, mudro znači. A kako se ponašati na društvenim mrežama? Da budemo sigurni da će podaci privatni to i ostati, je li to uopšte moguće? Pa to nije moguće. Ti podaci sa tolikim brojem korisnika prosto manje više su javni. Vodite računa da ne ostavljate podatke zbog kojih mislite da ćete zažaliti. Ja kao neko ko se nalazi na društvenim mrežama ostavljam neke podatke, ali sam apsolutno siguran da oni ne mogu da budu zloupotrebljeni. Razmišljajte u tom pravcu šta može da vam zasmeta ako neko iskoristi i to je to. Znači prvo kreditne kartice, a onda ostale stvari, slike, fotografije za koje ne biste voljeli da ih neko vidi ili da ih obradi, da ih uradi drugačije, da izgledaju na neki način opasno po vas ili slično. Da se ne nađete slučajno negdje u Barceloni, ili a tamo niste ni bili. U ulici Crvenih fenjera ili to slično. Da, žene da vas ne. E sad, kako decu zaštititi? Šta je po vama, šta bi trebalo raditi? Pa, ja mislim da i tu postoji praktično samo jedan savjet, a to je konstantna edukacija i razgovor, pogotovo između roditelja i dece i razgovor na nivou škole sa psiholozima, jer bilo kakav način zabrane, softverske, hardverske, se pre ili kasnije prevazilazi. Tako da time samo postavljate izazov deci. Ali razgovor i objašnjavanje to šta sve može da im se desi, pokazati im primere i mislim da najveći broj možemo tako spasiti od bilo kakvih problema. Da, nema ništa seći, onako je, ne može, nemoj slučajno da si seo, nemoj slučajno da si uradio. Zaobiđe se to pre ili kasnije, sa telefona koji vi ne možete da kontrolišete, sa računarom internet kafeu ili bilo gde drugde, ali ako uz normalan razgovor roditelji i dece pokažete šta sve može da se desi, objasnite im koliko to može da bude problematično, opasno. Videli smo koliko dece je u poslednjih nekoliko meseci, godinu dana, pokušalo ili izvršilo samoubistvo zbog ismevanja preko interneta, onda je jasno koliko je uloga roditelja najvažnija u tim trenucima. Da, svašta može da se desi, ako ne daj Bože to, ali može neko u školi da vas ismeva, pa da onda da postavi neke dve slike kako ne bi trebalo i onda osta ceo život ili neki nadimak ili neko ismevanje ili, jel da? To je još i najmanje zlo, može biti i gore. Da krenemo od toga. Koliko kampanje mogu da pomogu u svemu tome? Pa mogu, ali više kao animacija roditeljima. Ja stojim pri tome da moji roditelji su bili liberalni, razgovarali sa mnom o svemu i ja sam za tu varijantu uvek da prosto roditelji i deca mogu najbolje da prevaziđu taj problem. Kampanje treba da budu kao motivacija roditeljima da ih podsete šta treba da rade. Deca mislim da slabo reaguju na kampanje, da škola treba da ih uči kako da se štite, ali opet najprisniji odnos iz porodice mislim da je najbitniji. Da. Kome se obratiti ako roditelj posumnja da je njegovo dete
zloupotrebljeno, tako da kažem, ili ugroženo? Pa, školskom psihologu, eventualno policiji u neku ruku, ako je ta zloupotreba veća. Pitanje je samo kolika su ovlašćenja i zakoni se menjaju, ovlašćenja se menjaju, tako da, ajde da kažemo, to bi bio neki pravac prvo pričati sa školskim psihologom, ako je to nešto na nivou škole, kao neku pomoć, pa onda ići dalje. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu, što smo približili, možda barem malo detaljnije gledaocima, kako to sve funkcioniše. Nema na čemu. Hvala još jednom na gostovanju, ovi dragi gledaoci.